Šta ja to vidim, Boško sine? Šta ja to vidim očima svojim? Šta je, ne razumem šta je. Ti si uzeo neki predmet u ruke. Gospodin Zlatna Kašika odlučio da malo uprlja ruke. Da uradi ono što generacije Boškića uradile u svom životu nisu. Evo, došao je trenutak da se prekrestim. Evo da se prekrestim, evo. Đorđe, primet vam nije na mesto. Samo da vam to kažem, nije vam na mesto, zato što radim potpuno isto koliko i vi i Dragani. Nemojte tako sada pričate. Mislim, ovo, radim za, hoću malo prijateljici, imam jednu dragu drugaricu. Ja? Pa da, pa sam mislio da izađem u susret, malo da pomognem. Ima nešto tu za njenu kevu da uradim, razumete? Pa sad to gledam. Neki predmet, pa rekao ja da poguram predmet, mislim, ako ništa. Poguraj ti više nego jednom, pogotovo ako je u pitanju draga drugarica. Razumeš šta kažem? Razumeš? Ne, uopšte to nije u pitanju, samo da vam kažem. Mislim, mogu samo, ono, da završim. Može, znači, stvarno mi je drugarica. Okay. Mislim, nema nikakvih seksualnih. Samo ne radim zbog toga. Ne, mislim, ne, naravno, ono... da. Samo, bolje, dobro, neću ništa reći. Ajde, nastaviti svoje. Ovaj. Možete samo, izvinjam se ako prekidem. Ovaj. Samo mi pomognete sitnicu jednu, znači... Ne znaš, jel? To je problem, jel? Znam kako treba da... Pa onda reši, pa reši. Nego nečet koje je ovde napisano, ja ne vidim, mislim, možda je vaš rukopis. Nisam se... Prvi postulat, šta kaže prvi postulat? Šta? Romanija se omila razgovora. Nemoj je, operiš. Nema, djeste, jako sam srećan. Nemoj od jutra svikati, djeste, molim te. Boško, sine dragi, Boškić, a? Šta je? Pa šta je, registrator u ruci, pa jel? Šta? Gospodin Zlatna Kačka odlučio da uprlja ruke, da uradi ono što generacije Boškića nisu uradili. Nemoj ti vi sada tako, pa nemojte biti tako oholi. Mislim, pa šta, sad treba da ispane da ja nikad ništa nisam uradio kad sam došao u firmu. Nemojte, molim vas. Pa šta hoćete da kao, mislim, jesmo uradili? Jesmo, da. Šta si ti vesel tako, da nije rudar iz Ugljevika ušao u Superligu? E, moj Bačvanine, nije rudar iz Ugljevika ušao u Superligu. Srećan sam, jer ću najzad sa ženom i djecom i sinovima ići na odmor. A, more, Dragane, ne hvalite se, a? Šta si rekao? More, more. Ma kako more, jesi ti lud? Pa jesi ti lud? Pa idemo u zavičaj moj. Pa nismo bili skupa od kad sam ja uzao ovaj kredit u Švajcarcima. A ja ću sad uzeti, lijepo. A sad mi je Smiljka, razumiješ, uzela, prodala one sve Miljeviće što su bili slali. Nekim čudom, ne znam kako. I sad mi imamo, sad možemo, razumiješ? I ja odlučio da uzmem i stari i novi godišnji. Sve da spucam, idem dolje, stricu, pravi kuću, razumiješ? I treba mu pomoći. Aj sad ovoj mojoj dvojici, da je ova dva moja krkara, da vidiš kad ih na mješalicu stavim. Pa da vide šta je rad, da vide šta je, da ne bleje okolo. Ko ti, Boškić, mislim, izvini, Boškić, razumiješ? Znači, Dragane, da sumiram. Ti si uzeo i stari i novi godišnji odmor. Moj jo, stari. Ideš na građevinu kod tetka, strica, šta ti je? I još će deca da ti rade na mešalicu. Mo neće djeca, brate, sinovi samo. Pa nisam lud, Milicu na mješalicu da stavljam. Ne daj Bože, ili tačke da vozi tamo sa cementom. Ne, ona je meni, kako bi ti ja rekao, ona je više tip za inženjera. Ona je pametna i njerna. A šta ćeš žensko i ti se može... Ona ne može tehničku školu upisati. Pa mene čudi, Dragane, da ćeš ti da trošiš u ovakvoj situaciji. U kakvoj situaciji? Pa u ovakvoj, čekaj, čoveče. Čekaj, u kakvoj situaciji, šta? Pa jel čitate novine? Nisam pa jel vidi... Pa kaže, sad treba i svi da štede. Evo, vidiš šta kaže. I ministar financija najavljuje da bi trebalo da se prilagode plate u javnom sektoru. S onim u privatnim firmama. Slušaj dalje. Kaže taj isti čovjek. Ne može se više. Ne može se više. Cedić suva drenovina. I da bi trebalo zamrznuti plate u javnom sektoru i penzije, da se zamrznu. Kako i nije sramota? Ma šta ne može, jebote? Šta ne može da se cedi suva drenovina? Mi privatnim da se prilagodimo. Pa nismo mi isto. Pa kad smo mi bili isto? Pa mi krvarimo 30 godina za ovu zemlju. Da. I kad je bilo loše, i kad je bilo dobro svima. Uvijek smo bili tu, jel tako? Jasno. Imali i posao, imali sve. Razumiješ? Uvijek smo trpili i sad on ne može. Pa što nije štedio prije 10 godina kad se imalo od čega štedi? Svirao gitaru. On je svirao gitaru. I sad umjesto lijepo da, razumiješ, ja kad idem na odmor, on ne može cijediti suvu drenovinu. Ministar da ne može cijediti suvu drenovinu, a mogao je Obilić cijediti. Val Dragane, oni kažu, ne ja, oni. Ako se to ne napravi,
Biće bankroft. Šta će biti? Bankroft. A to je nemoguće. Pa kaže tako, evo ti piše u novinama. Koliko će ovaj država ima para? Nemoguće da nema. Ne, upravo je tu ministar kad kaže da smo mi pri kraju. Upravo je. Ali što, to što vi kažete, što nije razmišljao ranije? Razumete? Zašto nije neki program? Kad je bila predizborna kampanja, svi znaju šta treba raditi. Ja, mi ćemo ovo, mi ćemo ovo. Niko nije rekao. Niko nije rekao da će se smanjiti plata. A mene smanjiti za 500 dinara, ja sam gotov. Tačno, za 500 dinara. E, neće moći tako. Ima da dignemo uvis ščelo i da se izborimo za ono što smo izorali. Ma i to što kažeš, tako je. Dobro i kaže. Dobro i kaže, da ste smo čutali. Evo, imam. Ja, kao predstavnik sindikata ove firme, društvene organizacije društvenog rada, želim da kažem i predlažem, a onda ćemo izglasati da se stupi u jednodnevni štrajk upozorenja. Ko je za? Ja sam za, predlažem da tako bude. A ne znam da li je preoštro, možda malo ne... Ko je za? Diži ruku, jebati sud. Daj mi taj predmet, daj mi taj predmet u ruke. Samo sad ću ga za... Daj mi predmet, jebem ti, Velinko Konstantinović. Nećeš se ti mučiti meni. Digni ruku. Digni ruku. Usvojeno štrajk upozorenja. Počni štrajk. Pa šta sad radimo kad ćete? Materinu njihovu! Đoko, a? A da mi još pojačamo protest, štrajk? Ja neću da gladujem, stvarno mislim... Ma ko da gladuješ, šta pričaš? Ne. Idemo! Još bolje da nas nema još u firmi. Bolje da nas nema u firmi nego idemo šta. Idemo kod Ildike preko. Kod Ildike preko. Na pivu. Na pivo, sad će da vide. Nek sad vide. Svi nek vide. Pa svi nego šta, da, nema. Strajk brekera u mom strajku. Ja strajk breker ima, kič mi lamim na karati. Kič mi lamim, leto. Ajmo. Jedva čekam da počne dnevnik da vidim u pola osam. Razumeš šta će da javi na vestima. Jedva čekam, nek vidi RTS.